Pogledao sam tabelu. Rekao bih ako Lavica završe u Kavezu da ćete biti mirni do kraja prvenstva. Tako je. Treba da ih stavimo u Kavez, ali vidjet ćemo, to je futbol. Dobro se poznajemo obe ekipe, odigrali smo dosta prijateljskih mečeva. Ekipe su iste i u odnosu na prošlu godinu. Njihova ekipa je iskusnija. Imaju tu tradiciju, dugi niz godina igraju prvu ligu. Mislim, 14-15 godina koliko se već igra. I one traže i vide svoju neku šansu. Mislim da smo favoriti, ali to treba da dokažemo na terenu. Imamo problema, Jana Pečić nije u sastavu, to jest nije trenirala cele nedelje. Od Zemuna, znači od prošlog petka, pa ćemo da vidimo. Bila je na terapije, problem je sa zadnjom ložom, mišić je u pitanju, nadam se da će da srede to lekari nadležni i da je osposobe. Jer ona je ipak glavni igrač. Mnogo nam znači. Ti imaš uvek neke dežurne probleme. Pa uvek ima, to je ženski sport, to uvek ima kod nas. To navikli smo na to i s tim moramo da se nosimo. Dobro, znate se, komšije ste, da ne otkrivamo taktiku i neke varijante, ali treba se boriti i igrati. Tako je, nema tu mnogo taktike, znaju oni naš stil i način igranja, mi znamo njihov. Mislim da se ništa tada nije promenilo. Zadnju utakmicu smo odigrali u kupu, da smo ih dobili 0-2 u Leskovcu, pre toga u prvenstvo 5-0 u Leskovcu. Leže nam zadnje tri utakmice, zvanično smo dobili, treba da dobijemo i ovu, od nas zavisi. U našim rukama je, znači ako pobedimo, mi smo na pravom putu. Gde se igra, kad? Sutra na gradskom stadionu od 15.30. Na glavnom terenu, zato pitam, ili? Da, na glavnom terenu. Srećno, vidimo se. Da, srećno, sve najbolje. Hvala puno. Prijatno.